19. jun, Beograd, 2019. godina. Monsun je stigao u Srbiju preko Indonezije uz pomoć Evropske unije, konačno i monsunske kiše u Beogradu. A i naglo počinje u semaforu. Ohohoho. Bravo, bravo. Šta sve nećemo dobiti od ovih naših zlotvora iz Evropske unije? Sve sem sunca, lepog vremena, sve ostalo dobijamo gratis. Kiša lije, a na nebu seva. A moj šarac zalego... Pa mu se peva! Pa mu se peva! Raskrsnica Johna Kennedy-a i Mihajla Pupina bulevara. Pa ništa. Bivalo je ovako u junu predno 79 godina, verovatno. Tamo negde u periodu između dva svetska rata. Možda. Nema zapisa o tome. Kao što rekao, glisiramo kroz Mihajla Pupina i polako ulazimo u tvorničku sadašnju Aleksandra Dubčeka. Za sad vidimo 50 metara. Ohohohoho. I dižemo talase. Nismo poneli tasku za surfovanje. Ostala nam je u gepu. Ohoho. Veselo, veselo, samo da ne bude hidro udar, sve je bilo dobro. Polako, lagan gas, bez cimanja. Ma dobre, normalno, skroz. To je ta kontrola vremena. Ovaj naš sve kontroliše sem vremena. To je prepustio harpu. Ipak. Thor je Thor, Asgard je Asgard. Da se zna ko kosi i ko vodu nosi.